pa dragi moji, dragi moje, evo nas, hladno je dosta. Koji ono beše danas, smart? Evo meni Veca Šapuća, Veca Ćirić, naša domaćica ovoga puta. Nalazimo se Bašeidu, kojim povodom? Bašeici bili u Pirotu, to je tačnije u Krupcu, snimili smo tamo i regione, snimili smo i predivnu emisiju Klin Čorba, verovatno pamtite ako ste gledali sa gospođom Brankom. E sad, Bašeici uzvrćaju udarac, što se kaže, ne udarac, nego uzvrćaju gostoprimstvo i to na pravi način, onako kako treba, kako smo i navikli od Bašeidaca, znači gostoprimljivo i onako najlepše što znaju. Nalazimo se u dvorištu porodice Ćirić, koja ima čak njih tri devojčice koje su članice kulturno-umetničkog društva Bašaid iz Bašaida, normalno. Tako da smo eto hteli, imali nameru da malo iskoristimo gostoprimstvo gospođe Verice, znači bake, ove tri predivne devojčice i njihove najmlađe, evo Veca je tu, Veca nam pokazuje šta kako treba da se radi, gde treba da se uđe. Tako da ćemo mi sada prisustvovati pravljenju nekog specijaliteta kojem su eto Bašaici dočekali goste iz Pirota, tačnije iz Krupca. Da se ja više ne bih smrzavala, to je da biste mogli gledati sledeći put Klin Čorbu, odoh ja unutra. Idemo Veco, vodi me. E ovako, sada se znači nalazi, ušli smo unutra i sada smo ovde najmlađi član porodice Ćirić i tu malo, malo stari, da, imenjakinja, jeli, ko je dobio po kome ime, tipo, baki, baki, bote, ne može se, a da, to je to, to je to, o Bože. Izvini, molim te, si ti bila u Pirotu? Ne. Otkudena si ti, ne si od Pirota? Lele, pogledaj što si dobila, lepo. Evo, ovo je zajedničko druženje, koja je išla, koja sestra je išla? Ona je znači išla. A Milana? Pa i više li Milana? Milana je izvrlo. Pa evo, tamo jedna je donala, druga je donala, uspomen iz Pirota. Ovo je su slada, i ovo je donala. I Brana je to dobila. Kaži ti meni, ti pomažeš tvoje baki kad ona kuva nikada? Da, pomaži. Koliko ti on imaš godina? Osam. Samo da uvek se pre, to je velika devojka, pomažeš znači baki ovdje? Da. Koje kolače naš praviš? Krovne. Krovne? Ja dolazim. Ja dolazim da naučim, jel može? Ti ćeš da me učiš. Evako, sada je, koji mesec? 16. 16. Znači, 16. Vidimo se ti ja u maju, subota je jedna u maju i ti praviš krofnu i učiš mene, evo može. Ja sam se dogovorila. A sad će baka da nam priče nešto, pošto ja se zahvaljujem i vama što ste nam odgovorili na našu molbu da nam budete domaćini danas kada Bašaid uzvrće gostoprimstvo Pirotu, to je Krupcu. I mi smo pitali Zorana Petrovića da li postoji neko ko bi hteo da nam eto izađu susret i pokaže nešto što je tradicionalno i što je možda gest gostoprimstva. Oni su rekli kako da ne, Ćirići, porodice koja tu ima čak tri devojke koje su u... Ona će verovati, ili ona, jesi ti u kulturno-umetničkom društvu, jesi po... Da, pa tri foku. Tri godine igra. Pa i to ćeš da me nauči. I da igra moram da nauči. Ne znam, ni to ne znam. Jer vidiš, imam 150 godina i ništa ne znam. Znači, učit ćeš mi da igram režim. A sad ćemo da učimo nešto kako baka pravi. Šta ćemo mi to danas, gospođo Verice, da pravit ćemo slatku rakiju, kako je moja baba pravila. I to je bilo da se gosti dočekaju sa slatkom rakijom. A jel te? Šećer pržimo, malo vode. Ako su neki gosti da će ostati duže, onda ćemo staviti malo više vode. Da. Da malo slabija bude rakija. Ako ćemo pre da i rasteramo ili da ih uspavamo, stavit ćemo čistu rakiju. Nisam ja to znala, znate zašto? Da. Kažu slatka rakija, evo sad ću da se opet obrukam. Ni to nisam znala, draga Veca. Nisam imala pojma da se slatka rakija zove zato što se tako radi. Ja sam mislila da je slatka zato što vam neko dolazi, ne. Pa je bilo koju rakiju date. Ne. Darko, si ti to znao? To će da bude šećer. Evo mi Darko, ne znam. Darko, inače, sa one strane kamere, pozdravljamo Darka, on je snimatelj bio i u ovoj Krupcu, evo i sada je sa nama. Znači, i to nisam ni znala. E, tako, to ćemo da upržimo prvo šećer. Šećer. Inače to... da vas pitam, gospođo, dok se taj šećer krčka. Vi ste ovako ovde u Bašeidu, već godinama, jel te, živite, cela porodica, familija, rekli ste, deda vas je dobio u 72. godini, bio srećan i zbog toga pevo. Pa ovo stvari što sam čula, ja moram da pre pričam, sve znam, vidite šta je novina. Jeste, istina je, to je istina, da je moje, ja sam ovde rođena, odavde su moji, imala sam dedu, babu u kuću kad sam se rodila. Deda mi je bio jako, stari, jako je srećan. Baba možda nije baš volela,
što kaže, pošto je moj stan sveći imao veliku decu i unučade dobio, ali eto, moj otac je bio srećan što sam se ja rodila. Kako neće, da. I tako da sam ja puno zapamtila i puno sam provela sa babom mojom. Puno mi je baba pričala kako je bilo i šta je bilo i kako se dešavalo. Ima promjena, ima neke izmjene, se nešto tradicija pošto i dalje nastavlja ili kako? Pa slabo sad to već. Slabo, ne. Ma da počinjemo, sad hoćemo i mi da smo moderni i da malo probamo, a ja volim i da pričam i eto tako da, ja kažem da drnemo jednu, pa hajde, kako nam bude. Ma da ja nije da ne pijem, ali ja kad tako ali, kažem, onda se oni svi smeju sa mnom. Jednu slatku rakiju. Ja pa yes. Ovo se prvo šerbi, tako se, znate što ja pravim od toga, najviše mi karamel mleko za ove hladne dane. Pa to je valjda eliksir. Za da, za milijena jedna. Za bronkitis. To, kad se ovako yes. Ušećeri, to je kad se uprži šećer. I dobro sladaka, je? Jest, mleka, to piješ, jel to, no, on zna, Verica zna. Verica nema. Sve zna. Divna ne, i ono vreme nije bilo da se kupuje, bilo je sve domaće. I ja sam naučila to tako da bude, mada i sad ja kažem, ja ne pijem sok. Ne pijemo ovo što se kupuje. Nego zova. Nego i domać. Višnja. Zove višnja. Domać. I ja. Možda sam malo smeju sa mnom kad ja kažem da ja štedim, pa zato ne. Kažete mi samo nebuđu. Da vam ne bi pržila se ne. Ručka. Ne. Ja imam tako te plastične ručke ne. Od šerpe i onda me uvijek pline. Evo, to smo upržili. Sad ćemo staviti malo vode. Aha, caka, gledaj. Malo više. Malo više. Malo više da ne bude baš... Jak. E, tako. I stavit ćemo rakiju. Jao, moje čerke su vola uvijek i dan danas da im dam to šećer. Bombone. Da. Bombone. E, sad rakija koja je sakrivena ovdje. E, tako. Sad ćemo da stavimo rakiju. Vidi, opa, vid ja sam izgleda. A ja to neću mora da koštam, jel te? Pa moramo da koštamo svi. A moramo još. Moramo domaće. Moramo ne, da kod nas svi. Kažite vi meni ovako, znači pokazali ste mi vi i vaš suprug svaki posebno svoj televizor, da. Moderno, nema. Da. Ne možemo sobu da imamo pošto nas ima, više, a inače bi volela. Da, ali dobro, vi ste našli i jednu drugu, pa da, porozumevac. Malo sluša španski serije, malo gledate futbal, ne. Jeste. Ja moje u njegov. I onda malo se stišavate ja i tako. Ja da kažem, evo sad imam istinu da kažem. I to je, meni je sutra godišnjica. Jel, i sad se deca sva sa mnom malo prdaču, malo onako. A koliko godina? E pa vas, ajde, od prilike kaže. Evo sad ću da se svetim samo moment. Evo. Ajde. Čekaj, ako Milana ima 16 godina, tata neka ima 30, 50 godina braka. Nemam još. Jako sam... Dobro je, dobro je, upalilo se, gotovo je. A tako je. Treba? Da, da izgore. Pa sam trebala sama da palim, ali... Dobro je. Flambirana rakija. 40 godina kako sam se venčala. Sutra. Sutra? Čekajte, koliko sin ima godina? Ja sam pobrkala, 35, a on ima 16, znači 20, a da. Žeko je 74. A Raša je 76. Od onda da je možda 50, ja pričam. Ali sam bila na probu pola godine. Koliko imate, 63 godine? Nemam, ja. 58. Opet matematika, ovo ćemo seći sve. Ovo ništa nećemo da puštamo u program. Žena ima 58 godine, ja je dala 62. 3. Yes. Ne može. I 4 godine sam se zabaljala sa Brankom. Pa to me sve pobrka, vidite, to me potpuno... Pola godine ujesen sam došla, pošto nisam imala... Jo, ali izvijete, molim, šta je ovo? Ništa. To se tako i meni treba, kad bi ja sad to radila, isto bi se tako moralo upaviti. A što konspirator se ovaj... Ne. Ne mogu. Alkohol. Da, ovo je hemijski proces, jesi videla? Flambirana rakija, svi će ovako da gore kada budu pika, svi će tako se zarumene, pa će biti tako toplo ljudima oko srca. Darko. E tako, to smo završili. Znači ispekli smo rakiju. E, tako. Pa sad tek shvatam što kažu peku rakiju, pa to je zbog ovoga. Ja gotovo. Samo da stavim. Ako nam sve izgore, ali nešto tako ne. Možemo daj da piju vodi, kaži. Ništa oni će piti dva. A mi sad ovo udišemo i kad izađemo, bit ćemo veseli, jel te? Mi imamo kazan naš. Da. I sad moj banko peče rakiju. Da. I on meni kaže ovako, ti Verice, samo sedi i meri.
Da. I sad ja malu stolicu i sedim i merim i merim i merim. I kad je došlo 3 sata, meni loš. A ja sad ću dugle. Jao, ali mi je loš. Jao, šta ću sad? Dok on meni kaže, već si se upio. A ja stvarno kako je vruće. Pa tako, a on zna. Da. On je namjerno to radio, samo da bi se sa mnom, što kaže, sme. Ja, kad sam ja ustala, ja ne kažem, ja moram da ne lažem, meni baš to nam je. Pa evo i ovo sada tačno udaj, eto iz rumena, yes, smo se, vidiš. I stvarno mi nije bilo dobro. Poverujem, pa to je težak posao. Ne, a on je znao, zna, ne treba ništa da radiš, samo mešaj. Da, i gotovo. Samo meri, ja meri, radim, da. Merim. I merim dok nisam izverila meni. Eto ta rabota rakijska. Dakle. Ovo su kolači što je moja baba pravila, pošto je ona imala 2 sina i oba sina su bila u zarobljeništvu za vreme Drugog svjetskog rata. I sad kakvo je stanje tamo bilo, uglavnom da je ona morala njima da šalje pakete. I ja imam original pismo mog strica koji je poslao ocu i materi i koliko je paketa dobio za 2 godine, 21, znači dobio je stric, znači dobio i moj otac isto 21 paket. Jer nije mogao se jednom slati drugom da nije za 2 godine. Znači svaki mjesec dana po jedan paket je išao. I šta je moglo da ide? Mogli su da idu samo domaći kolači. Oni koji su mogli da stoju, da budu masni, da budu od brašna, masti, šećera i to što su imali. Jer nisu oni imali ne znam šta. I tako su i ove pužice. Tu su išle gorabije, išli su bakini kolači. Oni su bili kolači na pres, nisu bili bakini. Da. Vanilice sa salom i eto to. To je išlo u paket i to se slalo da bi oni tamo preživeli nekako. Gde su bili? Pa u Nemačku. A nisu bili zajedno. Oni su bili posebno, njih 2 brata i od ovog drugog strica isto su bila deca, a svi su bili posebno. Znači svakom je morao posebno da ide paket, znači svaki mjesec dana, jel to sam ja sad skoro našla pismo kad sam privrćala i kako piše da je dobio 21 od oca i od matere, a ne ovi što su drugi, na primjer, što su imali. Da. Tako da su, i to su bili kolači koji su se, koji su mogli da stoju. A to su, a ovo su sada konkretno koje pravim? To su pužice. Pužice? Tako je moja baba zvala, i sad možda su i ružice, ali pužice ona je tako zvala i ja sam tako zapamtila. Znači stavimo malo kvasca. Već obeležiš? 1 deci mlijeka. E sad da su mi jaja. Dobre. Stavimo jedno celo jaje. Evo već obeleži. To će da bude celo jaje i 2 žumanceta. A belance ćemo da ostavimo. E tako. I to ćemo očas da smućkamo, žene, vidiš ti to. Evo ga, odmah gotovo. Dok se vatrena voda ohladila. Mi ćemo da mesimo. Mi ćemo da mesimo. E sad, stavit ćemo malo šećera. A, to. Samo malo. Evo, pomeram se. Da može da narasti. E, i sve to što ste rekli, odukativno. Sve. Kod vas sve. Je to, da. E, daj mi vecu malo masti. I za jedno gušće jaje masti. Ne moraš prižiti. I za jedno gušće? Gušće jaje, toliko masti. Aha, koliko je gušće jaje. Aha, dobro. Tak je bio, nije bilo onda kantara i nije bilo, evo ga. To masti. Sad možda vratiš u frižider. E, možeš da vratiš. I možemo brašno. Znači to, a mi sada sve tu mikserom. Nema, kantara nema ništa. Isto. Koliko često mesite kolače? Ili imaju unuke da nešto baš naročito žele? Svaki dan. Svaki dan. Mi jako puno jedemo testa. Jedemo i meso, ali testo obavezno. Da. Svi volimo.
i da kažem istinu, i najjeftinije. Pa dobro, jeftinije, da, ipak da, je nas da. 8, mi u prodavnicu ne kažem ja da ne kupimo, ali kad bi trebalo da kupimo, šta možeš da kupiš? Točno. Da možemo svi da jedemo i da uzmeš komozno. To su, to je mast iz vaše kuće, znači va, yes, vi imate svinje, yes, jel te možete da... Imamo jaja, imamo... Pa čak i brašno, imate žitu. Brašno isto, uzmemo odjednom, ne da idemo kilu po kilu, jer onda nam je to jako... Ranije je bilo, odnese se žito i čak se zumli. Ne može sad, ne, sad prodaš. Ne, da, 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 i kad odneseš, prodaš i dobiješ da. Pare i onda kupiš. Ali opet drugčije je kad kupiš na džak, a drugčije je kad... A još dobro, imate svoje mleko od vaših krava. Nemamo, nemate. Nemamo, prave smo prodali. Ali čekaj, imali smo, imate nemamo. Imate nemamo. Teliće, jel, ove... Da, imamo bikove. Bikove, da, čuo sam da... da... A bra, ovaj, mleko nam donosi. Kažite mi, da li postoji sad ovo što, znate, ova afera oko mleka, da li su ljudi kod ovako uplašeni u selu što se to... Pa ja mislim da nisu. Ja mislim da nisu, mada ja kažem, ja najvolijem naše domaće. Da. Ne pa volim ono što kupimo. Da. Ja znam naš krompir, ja znam naš šašargarepa, to nije prskano, nije ništa, i da to jedemo. E sad, ono što moraš da kupiš, ja mislim da nisu, da je to sve namješćeno. Pa ko zna, upravo ste. Kažete mi, unučice, jel više vole domaći kolač nego da kupe prodavnice? Svaka ti čast, Veco, baš si me dobro oduševala. Znači, više voliš da, da baka umesi ovako u gurabije ili neki kolačić, bakin kolač ili nešto toga, ili više voliš da kupiš one puslice ili nešto, neki moto, toto, nešto tako, domaćice? Više voliš da baka umesi. Više voliš. A šta najviše voliš da baka mesi? Palačinke. Palačinke volim da peca, a najviše volim da pomoći. A volimo mi sve. Jel' tako? Pa sve volim. Jel' pravi nekad baka za doručak? Pa... Za doručak? Ne. Za doručak? Ne. A jel' kažite mi, da li u kući, s obzirom da se svi zajedno, da li se praktikuju onako redovno, hoće slušati doručak, ručak, večer i sve to? Kod nas je doručak, nijedno dete nije otišlo da ne doručkuje. Bilo gde, i još jedno, kod nas kad se ide na njivu u 2 sata noću, mi prvo doručkujemo. Mi nigde ne idemo. Nigde da ne doručkujemo. To se praktikovalo i obavezano. Ručak, isto. I večer. Kod nas je doručak u 7 sati jer mi ustajemo rano. Da. I, evo, znači, to je gotovo. Eto, očas. To je testo. Zamešano. E, daj ovaj jednu viljušku ti, Veco. To ti možeš. Znači, stavili smo pola kvasca. Deca si zapisivala? Nisam. Ali ona to zna, jel? To kad te budem zvala telefonom ti ja da se divanimo, onda ćeš ti meni kazati, dakle, pošto sam ja Veca i ti si Veca, onda će dve Vece da razgovaraju. A sad će ona da... Sedneš i mutiš. Sedneš. Evo, izvoli, brzo, ali brzo da bude gotovo. Sad će mi vidjeti. Evo, napravimo dve. A ovo je divno. Pošto nije bilo uvek oraha, pravilo se ko nije imao, dobro je bio mak. Da. Jeftiniji i svi su imali domaći mak. Boga mi, ja ga više uvek. E sad, sa čime ko voli, ali ipak orasi su orasi. Znam, drugo da, drugo je, malo je. Masnije. Finije. Finiji kolač. Pa jest, pravo ste. A čekajte, kako je to sad uopšte moguće kad pogledate svaka kuća ispred kuće ili u dvorištu, bilo je orah? Nije pre bilo. Nije pre bilo. Nije pre bilo, sad ima. Sad ima, nije pre. E sad da nije... E sad vam treba oklagija, znam. Oklagija? Tako sam znala. Odmah sam je videla čim sam ušla. E, tako je. E, još malo. Još malo mutiš. E sad ovo bi malo trebalo samo da stoji, da bi lakše razvili. Jel, ipak, kad se malo samo da se odmori... Kažete mi, jeste vi možda igrali u folkloru? Nisam. Onda nije u moje vreme bilo, ali ja sam u dramsku sekciju bila. Nemoj sad da me snimaš, da se falim. Što da vas ne snimamo, pa vidi ste glumica, pa divota jesam, jedna. Jesam, pa zna Sever za to. Ne, za ovdje sam stari. A reko, ako ja zna, pa treba iskoristiti, treba ne, mu neko... Ne, ali ja kažem, ne mogu ja sad. Mrak se skupio u kaprano jutro kao slav, ulazi u sobu,
Da li si ikad pitala tamne senke? A kako je to lepo, imate desnu ruku. Malu, malu vecu. Mala veca i velika veca prave kolače, a ova veca ih snima. Divota yes. jedna. I Darko je tu. Yes. Molim lepo. Darko ima samo da čuti. Darko, čuti, snima, tamo se kaže. Darko se namiri sa ove vatrene vode i sad ćemo da ga zovemo veliki Darko. Darko koji stoji i snima. E, što, Tanje? E, tako znači. Jesi zapamtila veću molu? Ako da ne, ja, pa znao veća svašta. Vidi, još jedan. Pa je, kažete mi jeste ovaj, sad ovo što je saradnja, šta, kako se vama to dopada, što su eto Milena i stari, kako se zove, zaboravila sam? Brana. Brana, Milena i Brana. Pa kako je Branu nisam upoznala? Kako? Pa ne mogu da se setim da sam upoznala. Plava, ona najviše baš liče na mene. Dugu kosu. Daj on sliku da nese. Molim te, moram da vidim sliku. Moraš je znati, jaka izrasta u ovu srednju grupu. Sve ih znam. Morala si je videti. Kako nju ne znam? Jo, pa znam, dete, pa kako ne znam, gle ja. A evo, naša, ovo je moja cimerka. To je cimerka? Pa znam i Njušiće. Tu su sve čete. Katarina. Katarina, znači. A ja znam, mogu da je ovo ovaj. Yes, najlepše. Pa gospodec, pa bože. De, sve su lepe. A se mi svađam. Sad nekad smo raspoloženi, nekad nismo. Ajde da se svađamo sa Zdejkom. Mi se svađamo. Znaš ti šta je. E onda ne možeš nekad vremena. Kaže, moja, ne možemo sa Zdejkom. Da. To samo kad smo raspoloženi, je li tako? Pa da. Se šalite s Dejkom. Pa moramo, pa šta, ja kažem sad one su velike i udu, ali ona ostane. Ona je tu i ona voli. Da. I onda oni se svi smeju sa mnom kad ja kažem imam kuhinju, da. Imam radionicu, ako treba nešto se radi, imam igraonicu. Tu kod mene neka dođe neko, ja kažem čekaj da te prinesem. Da, igrače. Od krtoga. Da, igrače. Ali kod mene je sve dozvoljeno. Deci dobro i neki mi lepo. A šta ja imam da mi bude čaršav i da mi bude prekrivač i da mi bude ugaona i da niko ne sedi. Te od tog nemam ništa. Ovako, ko od nas je? Jel' tako? Kada? A kažite mi koliko to sad već počne da hvata selo? Taj neki osjećaj da ljudi više nisu... Jako. Jako puno. Jako puno. To nije to više ono što je bilo kad smo se družili. Kad smo bili isti. Sad smo jako počeli da budemo. Različici, da. Da. To ste u pravu. Ali gledam kada sada ovdje naši klinci, ovo je jako dobro što idu ovaj, članovi KUD-a po drugim mestima u Srbiji. I onda vide. I lepo je. Jeste. Ja kažem, Milana nije htjela da ide. Nije htjela, ja sam se toliko svađala. Ja sam više bila nego oni. Da. Ja sam bila samo da ide. Ja kažem, ja sam išla i bila sam u recitatorsku, bila sam u dramsku, bila sam svude. E, eto, to su sad Užice. Čekaj, pa nećemo, uzet ćemo plek, pa ćemo stavljati u plek. Pošto je masno, može da se namaže, a i ne mora, i ne mora pošto je testo masno. Pa oča ste napravili ovo, da vam kažem iskreno. E sad, može da se pravi sitnije, pa da bude za goste više, pa po jedan da uzmu, da se sramotu, a može i da ne. To uz onu vatrenu vodu. Evo, dobri ste. Ne, ja volim tako. Ja kada, sad ko mene, ovi što mene poznaju, ti mi tako ravno. To ne smije da se kaže. Ona sve zna. Ona što ti je. Dobro. Tela je uvati da je pošli umelencu u gosti. Kaže, nisam luda, ovdje će tri dana biti, kaže, žurke. Sad je veselo ja da idem. Ne, juu. Znači, što je? Jao, Bože, a šta da radim, u takvi je život. Nek sam neki vesel. Jel' tako? Jesi juče već dočekala gost?
Pa išla žuz... na rođendan. Aha. Nismo rođendan, čisto li gusti. Ajde. Ajde, što ti večeras? Ne vidiš ovak, ti sađeš ti možda interesno? Ići ga, nećeš vidjeti tamo neke razgovare. Pa... Ićeš biti na koncertu? Oće. Ovo mislim, ako stoli ću biti neke igra. Ali ja mislim da bi nas dve mogli da ostanemo i kući. Da utvrdite gradu. I da utvrdimo i da pošto ona išla već kod lekara, ja i tako nisam za iđenje. Molim lepo, pa sad vi vidite. Ti ostavi sama. Jeste, gotovo. Kažete mi, ovdje može da bude mak i šećer, mak, jel te? Mak, da. Mak ili oras. Aha, aha. I sad ovo je malo, pošto žurimo, malo su krupnije, nisu baš tako ni tanke. Da, da, da. Tako da... to su ovako fine goste, jel te? Jeste, da uzmu jednu i da odu. Da, i molim lepo. Za mene, na celom svetu. Zorne, ja ću prvo da kažem, prosto ne znam u ovom jednom poslednjem kadru kako da se zahvalim svim akterima ove današnje krim tvorbe. Da nije Bašaida, ne bi bilo ni poznanstva mog i tvog i mog i apsolutno ljudi koji su živiti samog Bašaida. A da nije tebe, ne bi bilo ni tog poznanstva sa Pirotom, u stvari sa Krupcem. Mislim, to je nešto što je evidentno. Snimali smo Krupac, Bašaid je bio u pohodu Krupcu, sada je Krupac u pohodu Bašaid. I to je jedna jako lepa saradnja koja traje već godinama, koja se zasniva eto na uzajamnom prijateljstvu, prevashodno, a i na prijateljstvu mladih sa mladima, što je vrlo pohvalno, vrlo pozitivno, deca uče u Srbiji. Srbiji, deca iz Srbije čuju i uče kada dođe ovdje kod nas o našim nekim, da kažem, nekim kulturnim, tradicionalnim obeležjima, to je vrlo pozitivno i vrlo lepo. Ja se zahvaljujem porodici Ćirić koja je izašla meni u susret i samim tim i uopšte ljudima koji gledaju Klin Čorbu, što sam otvorila vrata i priredila sve ovo, ovo su oni kolači, jel te? Nema gospodeca i druga gospodeca, mi smo bile jako fino, pravili smo vatrnu vodu, Zorna, bilo fantastično, zahvaljujem se domaćinu koji je to, stvarno srdačno otvorio vrata i gospođi Saši, sam dobro rekao. Saša. Tako da, i gospodinu domaćinu koji ima poseban televizor. Ne, sve smo čuli, vidjeli. I znamo koje emisije gledati, kad gledati, koje sve znamo. Sve smo čuli. A također, evo, drago nam je što možemo evo i da ugostimo predsjednika kulturno-umjetničkog društva iz Kruca, koji je eto ovdje kod nas u posjeti. Tako da sve u svemu jedno predivno druženje. Zorane, šta ti misliš o svemu ovome? Kažem, zahvaljujem se od svega ovoga što smo mogli da snimimo. Pa dobro, u svakom slučaju hvala i vašoj televiziji. Sve ovo ne bi se vidjelo, ne bi se čulo, ne bi se znalo da nije i vaša televizija. Duhu na srce, pratite nas u stopu i hvala vam stvarno. Ko bi rekao da ćemo se mi eto, u momentu jednog dana se pojaviti u Krupcu i poslije toga evo dve godine već lijepo sarađujemo. Tog 8. oktobra kad sam ja bio tako iznenada 2011. godine u Krupcu da vidim tu fekalnu kanalizaciju, nismo ni pomislili da ćemo se družiti, nisam znao gdje je, bukvalno sam išao tako na neviđeno. Eto, zahvaljujući Bobanu Aranđeloviću, našeg gosta, ja predsjednik Huda, koji je tad ponudio, pružio ruku, posle nekog dana već sam spozao da idemo tamo kod njih da gostimo sa Hudom, mi smo prihvatili, eto lepo se druže naša deca. Mislim da smo Boban i ja tada udarili jedan dobar kamen temelja za most koji je spojio eto jug Srbije sa severom Vojvodinom. Nadam se da će generacije prelaziti neprekidno preko tog mosta, mi smo tu da im pomognemo, a oni će se nadam se družiti, zbližiti, rodit će se neka ljubav verovatno pa će se možda još više zbližiti. Tako da se ja ne sumnjam, evo tri dana vidjet ćemo i sutra će biti opet plakanje kao što je bilo u Krupcu. Izvanredno, divno, divni prijatelji, normalni ljudi, ja odnosno ovo potenciram, stekli smo normalne ljude kao prijatelja, to je velika stvar.
tako da ne. Eto, otprilike mi smo kroz ovu emisiju saznali neke stvari, vrlo bitno što se tiče recepata na prvom mjestu. Gospođa Vesa nas je naučila kako se pravi vatrena voda. I saznali smo evo kako se pravi u savršenom susku. Miriše vanili i ti oračići to je to, ja te ružice. Da. Ali ima sa makom. Ima i sa makom, znači. A to ona drugi pleć, smo ostali vi i ja da radimo, jel te, znamo, znamo. A zna domaćin za kuk? Ja? Ja, nije da se hvali, ali ja vidite ove kipice, ove kuzice. Onda tamo one krastavšiće, to sam lično stavio ja. Nije kao kupus, kupus sam gazio, opereno. Saša! Da, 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 pa to ćemo... To ćemo sljedeći put kad budemo, onda ćemo vam sve objasniti i o mleku i o mleku i kako izdvojiti aflatoksine, sve. Sve. Imamo u vašoj idu. Biće ministar. Biće ministar. Mehanizam koji smo malo preradili tako da sve odvaja aflatoksine ako se odluči da je 0,05, odvaja 0,0. Ako se odluči da je 0,5 i to ćemo da odvojimo. Sve. A samo dalje. Samo dalje, noć i to ne uspeva. Tako su dogovoreni, jedino tako. Ništa, eto, poštovani gledalci, nadam se da ste vi uživali gledajući ovu emisiju. Trudimo se da stvarno nekako nam se i desi, što mi je jako drago da uvijek imamo zanimljive, interesantne goste koji imaju šta da podele sa nama. Tako je ovoga puta bilo u porodici Ćirić. Odakle vas srdečno pozdravljam, do nekog novog gledanja.